telo, nego se bojite onih koji mogu da ubiju dušu. Velika, kaže Sveti Maksim Ispovednik, koliko je važnost da se sećamo naših upokojenih pradedova, dedova, bake, od koga smo nastali. Sveti Maksim, kaže, je išao kroz pustinju u svoje vreme i, kaže, ne iđe na lobanju i pita, već za života je bio sveti i već je mogu da priča, kaže, i pita Lobanju, kaže, ko si ti? A Lobanju odgovara, kaže, ja sam žrec mnogobožački. A on ga pita, kaže, koliko vas ima tamo? Kaže, ima nas mnogo, kaže, mnogo nam je teško. Pa kaže, šta vam je, kaže, najlakše? Kaže, najlakše i najlepše, kaže, kad nas vi hrišćani, kaže, pominjete u vašim molitvama. Kaže, onda, kaže, možemo da vidimo jedni drugi kričkom oka i da vidimo jedni drugi utehu. Koliko i mi sami znate kad nam je teško, pa kad vidimo nekog, pa samo je dovoljno taj pogled da ga mi vidimo, nama već je lakše. A kamoli, zamislite, oni što ne mogu da vide jedni drugi. To je velika važnost, pominjati naše upokojene, sa rado se sećati njih. Ja želim da pozdravim i organizatora ovom prilikom. Velika je ovo stvar, doći pešice, veliki trud dati žrtvama palim.